Rođen 15.4.1950. godine. Znači, ušao je sada u 70. godinu. Jer on je 15.4. napunio 69. On je ušao u 70. godinu. Kad je SNS došao na vlast, Končarević je tu u opštini, ne znam, bio ovo, bio ono, pa da li će biti u Pećincima neki tamo, i na kraju mu nađu mesto u elektrodistribuciji u Rumi. Ovaj je bio u Novom Sadu, a njemu nađu u Rumi, generalni direktor. Sticajem okolnosti, ja poznajem mnogo ljudi iz te elektrodistribucije, stalno sam malo veći potrošač struje, ranije bio zbog te kafane i toga i šta ti ja znam, i ovaj, odlazio sam tamo, priključite ovo i slučite ovo i šta ti ja znam, i ja pitam za njega, a ukaže jebu vas onda, jebo te onda tebo, što ga niste zadržali, upazuje ga je tako dobar. Što? Pa kaže, to je jedno veliko džubre. On kaže, putuje kolima na posao, Banovci, nazad. On kaže, priča kako je on lično sa Vučićem, da ne kažem prst u dupe, s Andrejom, sa ovim Vučićem predsjednikom, lično ga on postavio tu, veze njegove strašne, on Vučića video jednom u Banovcima i nikad više, stvarno ne mogu da kažem, Vučić je bio te 2011. 12. godine u Banovcima, starim, ne novim, lažem, novim Banovcima, i tamo je bio i Končarević. Sada Končarević, kad je napunio 65 godine, kad je ispunio uslove za penziju, ovi ga ajde na jure. Njemu je malo da ide u penziju. Njemu je malo da ide u penziju. On je sada direktor Ingasa u Inđiji. Tu je bio direktor jedan mlad dečko, svojih 30 i nešto godina, završio fakultet redovno, dobar student, bio, tako kažu, i dobar dečko, međutim, ne odgovara. Njima sklonili su tog dečka, mislim da je prezime mu Radić. Znam da mu je otac autoprevoznik iz Inđije, to znam, ovaj, tako su im bar rekli. Njega su dečka najurili, a doveli su gospodina Končarević Milana, 70 godina čovjek ima, i sad moj dragi predsjednik Vučić priča kako treba mladi ljudi da se zaposle. Gdje da se zaposle? Kad ovaj ima 70 godina radi. Ali iskusan u krađama? Iskusan. Končarević je, jel pazite, elektrodistribucija, njoj se stalno mnogo duguje. Da li firme, da li građani, elektrodistribuciji se mnogo para duguje. Jel vidite da svi smo mi zavisni sad od struje, mnogo nas je zavisno od gasa i šta ti ja znam, ali od struje smo svi zavisni. Sad u 21. veku da čovjek nema struju, to je nezamislivo. Međutim, jako mnogo ima ljudi koji ne mogu da plaćaju redovno. Pa ne znam, ovog mjeseca duguje 5.000, plati 2. Idućeg mjeseca nakupi se na 8-9, on plati 3. I taj dug nije, što kaže stari ljudi, dobar drug, ali jebeš mu mater, sticaj okolnosti da ljudi duguju. Sad kad su počeli izvršitelji privatni, ima jedna jako fina gospođa, Svetlana Devrnja, ona je privatni izvršitelj, sretno razvedena u Puticima, sretno udata u Staroj Pazovi za gospodina Miljevića, Bogdana, ona tu ima kancelariju u Staroj Pazovi, njoj je Milan Končarević, s obzirom da je Milan dobar sa Bogdanom i s obzirom da je ona koleginica sa predsjednicom suda Ružicom Nikolić, kolege su pravnici, jel, i dobre su, ona je dobila da naplati, dobila je 10.000 predmeta od elektrodistribucije iz Rume, kada je Milan Končarević bio direktor. Ona je dobila 10.000 predmeta. Znate koliko je 10.000 predmeta? Znate koliko je tu para? Jel nije to
nije ona dobila predmet da naplati 2000, 3000, ali uopšte nije ni bitno koliki je dug, bitno je da ona ima, da ona ima onu svoju, koliko, koliko je njen troškovnik, jel? I ona sad recimo na, na dugu od 10.000, ona ima pravo da stavi tamo još njeni troškovi 15.000. I ona pleni, napravila je lepo jednu grupu u Staroj Pazovi, pa su ljudima plenili, oni imaju pravo da procene, recimo zaplene čovjeku auto koji košta 5.000, oni ga zaplene, šta ja znam, za 1.000. I oni ga izmed sebe uzmu ga i odmah oni, kuće su ljudima plenili, kuće su ljudima plenili, za male pare. I odmah se to prodaje dalje i oni su izmed sebe to delili pare. Sad je tu kod njih pukla tikva, ona je čak bila u pritvoru, bila je u pritvoru, nešto malo, neki mjesec dana, i ona i taj njen pomoćnik Šever, pukla je tikva, Šever je pobegao ne znam ni gdje, pre toga su ti njegovi poverioci pričali s njim rukama, čujem da su ga tukli jako lepo, pa je pobegao.